između kandidata koji su učestvovali postoje vrednostne razlike u vrednostnim sistemima, pri čemu ne tvrdim da je moj sistem ni u kom kontekstu bolji od bilo kog drugog, što znači da postoji izvesna podvojenost akademiji i ja ću dati svu svoju energiju da ta podvojenost bude prevaziđena. Jer smo samo kao celina zabrinutih, odgovornih i mislećih ljudi potrebni i ovom narodu i ovoj državi. Van toga ne trebamo nikome.